Radije mi da imam 20.000 ljudi pametnih, dobrih, sa kojima imam super odnos, nego da imam 100.000 ljudi debila. I ćao, brothers and sisters, desne lutke moje, čekaj, možda ću morati ne... Desne lutke moje, idem u Niš! Kako ste mi danas, ej, kako ste mi danas, recite bratu vašem... Recite joj da je volim, samo sa njim živo, ne... Recite mu da ga samo za njim, samo za njim... Šta je meni? Samo za njim živ, samo sa njim život, hoću da ga... Ne znam, sad mi je rekao, ne znam ti jednu pesmu! Tatjana, jesam te pitao nešto, ljubavi? Nisam. Ajde. Kao što možete vidjeti iz naslova, danas obrađujemo konačno tu temu, došao i taj dan. Znači, Milky Way, flaša... Moja famozna, danas vam brat priča o vodi, zašto je bitna hidratacija, šta će nam se desiti ljudi ako ne pijete vodu i... Komarac, što nemam jedan pištolj. Ljudi, pričamo o vodi, došao je taj dan da vam brat snimi... Umori se čoveč. Umori se, vrućina, ovdje ima 300 stepeni. Gori nisam pri sebi kad na tebe pomislim. Pa kao ludak po danu nosim tvoju pidžamu. E, ćeš da se udeš još na to? Ljudi, dva pitanja, kratka kao i uvek. Da li ste subscribe-ali na kanal? Ako niste, zašto niste? Eto, ako mi navedete jedan validan razlog da nije... To si seljačina i tako brš! To nije razlog, onda ne morate. Ako nemate neki validan razlog, a vidite da niste, onda se subscribe-ujte, uključite notifikaciju. I to bi bilo to. Šta je s ovim jebotevu? Šta je ovo sve neke sitne? Jebem ti majku. I lajkujte ovaj video kao i sve ostale. Znate da brat ispriča uvek jedan vic. I onda idemo u temicu. Malo mi je čudno sad zato što ne znam koji video stvori, ako nije, kupio sam drugu kameru. Znači pre sam snimao ovom. Canon, vidite kako ovdje ima ovdje ovo gore. Sad snimam ovom drugim Canonom M50. I on ima sa strane ovako, znači tu je kamera, sa strane ovo što se otvara. I onda mi beži. Neki put ne gledam ovdje, nego mi beže ovamo pa ovako, pa ćete me možda nekako uhvatiti da ovako gledam tamo, jer gledam sebe. Da mi nije... Kako da vas boli kurac šta ja pričam? Vic, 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 vic! Vic! Vic, zavolo da zaboravim! Priču dve plavuše. Sad jedna onako sjebana sedi ovako, tužna kao nešto, i kaže ova druga, šta ti je, kaže ona? Sastanak sa dečkom. Pa što si tužna? Pa ne znam da li beše u 8.30 ili u 3.80. Idemo, plavuše! Ljudi, zašto je voda važna za naš organizam? Ja znam da ste čuli 500 miliona puta da voda najbolje gasi žeđ, da nijedna druga stvar ne može da vam ugasi žeđ kao što to može da uradi voda. Ja bih se apsolutno složio s tim, iako ja poznajem mnogo ljudi, mnogo idiota koji piju po cijel dan samo neka gazirana pića, Coca-Cola, Fante, kisele vode, pa kažu pio sam vodu, ali kiselu kao. Energetska pića još gore, Red Bullove, Guarane, pičke mate, energy drinkove kod nas. Ja bih tim ljudima poručio da su debili najveći, a vama koji ste malo pametniji, jer hoću od ovog kanala da napravim, to sam 500 puta rekao, znači familiju jednu gde smo svi jedni, što i jesmo već sad, pravi onaj Team Lazar, gdje ćemo da se bavimo samo pametnim stvarima, gdje ćemo da pišemo pozitivne, lepe komentare, šta možda se popravi, vidite da vas ja slušam, da vam pričam, da vas učim. Ljudi koji neće slušati tako te neke stvari koje radim, uopšte mi ne treba, ja to stvarno mislim, znači, radije mi da imam 20.000 ljudi pametnih, dobrih, sa kojima imam super odnos, nego da imam 100.000 ljudi debila koji uopšte, kapirate, kapirate suštinu. Laki nastavi. Tako da, bitno mi je to shvatite da morate da se hidrirate, da je voda mnogo bitna, voda kao voda, ne sa dodavanjem step sokova u vodi, ne sa ovim, ne sa ovim, nego samo voda. Sad ćete vi mene da pitate, dobro Laki, što je voda toliko bitna, što mi mora da ju nosimo? Evo, u par rečenica da vam sve objasnim, da tu ne dužim, ne znam nija koliko, jer su mi intro i 5 minuta, sad će vi, klip počinje, brš, jebem vas. Usta sam da kažem, onda neće bude manje toka, bar se ljačina, da mi svaka druga reč bude psovka.
Voda je jako bitna zbog svih moždanih funkcija. Vi znate, ako ne znate, evo sad ćete da saznate, da mozak sadrži 80% vode. Znači, ljudi, 80% vode. Pirate koliko je bitno. I mi sad, ako ne unesemo u toku dana dovoljnu količinu vode, mi radimo samo loše i našem telu, a prvenstveno našem mozgu, našim ćelijama u mozgu. Znači, to je jako bitno da mi shvatite, ne može ništa dobro da proizađe iz toga, znači ništa dobro, samo loše stvari, vi škodite samom sebi, razumete? Onda, s druge strane, imamo tu dehidrataciju o kojoj se toliko priča. Ja pričam stalno, hidrirajte se, znači hidratacija je dovoljan unos vode u organizam, dehidratacija znači logično kad ne unosite dovoljno. I sad, koliko puta vam se desilo, na primjer, kad se napijete, pa onda budete dehidrirani, pa se po noći budite onako, i jednostavno, i to je sad druga tema zbog čega se to dešava, to bi mogao da pričam u nekom narednom klipu, neću tu da dužim, ali koliko vam se puta desilo, na primjer, i da po noći budete žedni ili u toku dana, jednostavno osetite tu dehidrataciju, osetite da vam je suvo grlo, da ste žedni i tako te stvari, eto, znači to je prvi pokazatelj da je tad već kasno, znači već je nastupila, uslovno rečeno da kažem, dehidratacija i tad je već kasno, vi to ne biste smeli da osetite uopšte, sad nevezano za onu priču o alkoholu, to je nešto sasvim drugo, ovo je zašto bi osetite zašto tad dehidrirate i po noći ustajete da pijete vodu. Ovi uigrani alkoholičari, oni znaju čim legnu, imaju vodu pored kreveta. Bože mi srčuje. Znači, ne trebate to da dozvolite, jer zašto dehidratacija, zašto nije dobra? Znači, može dođe do kratkoročnog gubitka pamćenja, definitivno. Nemate dobru koncentraciju, znači, verujte mi, vi koji učite, koji ste na faksu, koji ste u školi, koji radite neki biznis pa vam treba, nećete imati dovoljnu koncentraciju, nećete moći da se skoncentrižete. I vi kad osetite to suvo, onako, dehidrano, uzmete, tada pijete vodu, tada mi je već kasno, razumete? Kažem ja da to ne može da se desi u trenutku, desi se i meni neki put, zaboravim se u poslu, kažem ja, ajde samo da ću voda završiti i onda već osetim i onda već pijem, ali tad mi je već kasno, treba da budete konstantno hidrirani tokom cijelog dana. Onda još dalje od dehidratacije osetite tu pospanost, koliko puta vam se dešavalo to, znači budite iskreni, koliko puta vi kad ste dehidrirani, vi sad ne znate to zbog toga, ali ja vam kažem, vi onda ovako, pa vam se spava, pa ovo, pa ono. Pa vas boli glava, glavobolj, dehidratacija hoće da izazove i glavobolj. Pa vam nije dobro, pa ovo, pa ono. Znači, bitno mi je da shvatite, ponavljam se opet, kada osetite žeđ, tad ste već dehidrirani, tad je već uslovno rečeno kasno da pijete vodu. Dok, na primjer, normalan unos vode kroz dan omogućit će bolji rad mozga i sve ove stvari koje sam vam sad nabrojao, bit će onako kako treba da budu, a ne znači da štetite sebi. Opet sam vata sebe kako hvatam ovde, kako gledam ovde sa strane. Benefiti vode, ljudi, 500 miliona, znači mišići, mozak, 10. put već pričam za mozak, koža, sve moguće u telu, sve, da kažem, zavisi od te vode, sve nam bolje radi kad smo hidrirani, sve nam lošije radi i loše nam se stvari dešavaju kad smo dehidrirani, znači nemojte to da dozvoljavate sebi, nemojte da budete dehidrirani, da osetite tu žeđ kroz dan, znači stalno pijete, videli ste meni u svakom klipu, ja non stop vodu nosim sa sobom, ej, non stop, znači ovde kad snimam, tamo imam drugu flašu, u sobi na stoče imam, na onu komodicu imam treću, kapirate? Mislite da to voda po 3 dana, to se pije, to svaki dan se menja. Također ono što bih ja napomenuo za ljude koji su na dijetama, jako bitna stvar, mnogi ne znaju ovo, mnogi ne znaju, znači, ali ja naravno sve što znam, to sam vam 500 puta rekao također, sve ću podeliti sa vama jer smatram da je sebično da neko nešto zna i da to ne podeli sa drugima, to je onda govno, to nije čovek koji takve stvari radi ili nešto priča polovično, da bi, ne znam, pričam za trenere koji tako snimaju nešto, pa kao, da bi uzeli samo pare i tako dalje. Ljudi, ko nešto hoće da uradi konkretno i stvarno od života, a nije nikad pre toga radio, mora, hteo da je hteo, mora da uzme trenera. Znači, pored svih ovih informacija imaće bazu, dobro to, ali mora da uzme neko koje ko godinama radi, ko tačno zna, samo iz prostog razloga da ne bi gubio vreme, da ne bi tapao 3, 4, 5 meseci u mesto. To je druga kombinacija. Znači, 90% vas i svi ne znate da kad ste na dijeti, na nekom režimu gde jedete sve po PS-u, tako da ogroman procenat ljudi osjeća glad samo zato što nije dovoljno hidrirano. Znači, vi kad ste hidrirani, onda ne osjećate glad. Ili osjećate u mnogo manjoj meri. Kad niste hidrirani, vi osjećate tu glad i ta dijeta vam teže pada. Znači, vi koji ste na dijeti, povećajte vodu i vidjet ćete da nećete biti gladni kroz dan. I sad kad smo ovo shvatili, ja se iskreno nadam da jeste, postavlja se pitanje koliki je kao taj dnevni unos vode.
koliko treba da unosimo kroz jedan dan. To je sad individualno. Znači, prvo zavisi od pola. Nije baš isto za jednu ženu od 50 kila i za čoveka od 85-90 kila. Od godina, starosti, od aktivnosti čoveka, od mnogih tih nekih faktora. Ja bih rekao ovako. Ljudi, ispod, znači, ja znam da već mnogi neće se složiti sa mnom, ali ispod 3 litra vode za svakog kao baza i žensko od 50 kila i čoveka od 90 kila, minimum 3 litra vode dnevno je neki, neću kažem, optimalan unos, okej unos. Minimum, ne znam da li možete da, vidi, minimum 3 litra vode dnevno, minimum, ne 1,5, ne 2, 3 litra vode dnevno. Koliko ja u ovom trenutku sada pijem litra vode dnevno? 6,5 litra. 6,5 litra. Sljedeće nedelje ću piti 7 litra. I poslednju nedelju ću piti 8 litra vode. Da ja posle radim dehidrataciju samo zbog dovršetka transformacije, imam fotošutin i tako neke stvari. Kapirate? Znači to traje jedan dan. Znači ja ciljno sebe dehidriram za jedan dan, samo da bi mi se videle više separacije mišića, vidjet ćete kako to izgleda. Znači to mogu bi da snimim i klip o tome kako se radi to punjenje i pražnjenje i natrijumom i vodom i tako dalje. Ali, znači minimum da se vrati na vodu, 3 litra, minimum. Ljudi koji su aktivni, pardon, kad sam ja rekao pardon, podrigujem ovde kao svinja. Koji vežbaju, koji rade kardio, koji se troši i tako dalje, 5 litra vode dnevno, svaki dan, čiste vode, bez da dodajete tu, nemam pojma ni ja. Možda, na primjer, ako idete na trčanje i kao hoćete uzimate BCA, 4 litra vode i još litar kroz BCA i tako neke stvari. I eto, oduri se klip, ali dobro, to je zbog mojih dugačkih introa. Kako je osmeh bio, kao da je bio neki fake. Došlo mi da se nasmijem i onda kao, jedan sam prekinuo. Sve se bre! Nadam se da ste shvatili iz ovog klipa koliko je voda važna. Ja vidite da ja to gledam da tu najkraćim mogućim crtama vam objasnim suštinu neke priče. Mogu bi ja da kažem još puno informacija o vodi, kaj, da, ali samo bih vas još dodatno zbunio. Naročito, na primjer, to sam zaboravio da kažem, u ovim toplim danima kao sad. Ljudi, molim vas, brat vaš, brade, da pijete vodu. Nemojte da se igrate sa mozgom, sa zdravljem, sa svim stvarima. Znači, spoštujte, pijte vodu, budite hidrirani i uživajte u životu. Nadam se da se svidio ovaj video i klip. Ako jeste, vi lupite jedan like i subscribe bratu vašem. Značilo bi mi puno. Zahvaljujem vam još jedan put. Uključite zvonce na biciklu i notifikacije da stižu klipovi. I to je to. Ko me pratite na Instagramu, lazatović.fit. Mada možete ovdje da vidite samo. Tako da, to bi bilo to, ljudi moji, vidimo se u naravno, vidimo se sutra, sorry, tomorrow.